Centar Kijeva i dalje obavijen oblakom dima od zapaljenih guma, od kojih su proteklih dana bile načinjene barikade. Demonstranti gađaju policiju kamenicama, a ova uzvraća šok bombama i gumenim mecima. Za Radio televiziju Vojvodine iz Kijeva se javila novinarka Alina Špak. На сьогоднішній день в Україні ми маємо дуже складну політичну ситуацію. Према непотвердженим інформаціями у нередима има 7 мертвих. Званичниці тверди да їх има 5. Повреджено є більше от 45 новинара і медицинських радника. Тежко є речі, како će se ovo završiti. Pošto pregovori traju već treći dan, ali rezultata nema. Vlada ne želi da ispuni ni jedan zahtev naroda i niko ne može da kaže kada će se situacija smiriti. Bivši bokser Vitali Kličko zatražio od građana da se pridržavaju osmočasovnog prekida sukoba dok on bude razgovarao s predsjednikom Ukrajine Viktorom Janukovićem. Naše zavdanja. Ja bovu u Berkota. Dogovorio sam se sa komandantom interventne policije o prekidu sukoba dok traju razgovori. Vratit ću se do 8 sati uveče i obavestiti vas o ishodu, a vi dotle obezbeđujte barikade, ali budite mirni. Demonstranti su juče zatražili od Janukovića da u roku od 24 sata raspiše prevremene parlamentarne izbore ili će se suočiti sa još žešćim protestima. Umeđu vremenu, portparol ruskog predsjednika Vladimira Putina, Dmitrij Peskov, izjavio je da se Moskva neće mešati u unutrašnje stvari Ukrajine, izrazivši nadu da će vlada te zemlje uspeti da pronađe najbolje rešenje.